i srećan praznik svima, naravno, koji slave. I Isus Vaskrse, tako da se nadam da će ljudi, ako ništa drugo, bar da se odmore, pošto nam vreme nešto... Ne ide nam na ruku. Da, nije nam baš najbolje za ove neradne dane u kojima bi trebali baš onako da uživamo u prirodi. Ali dobro, valjda ćemo spavati bar. Jasno, evo da vam postavim i prvo pitanje koje sam malo pre postavila i prethodnom sagovorniku, svešteniku. Dakle, postoji zapravo taj običaj u tradiciji našoj da se jaja na današnji dan ili na Veliki četvrtak ili Veliku subotu farbaju u crveno i objašnjena nam je simbolika crvenih jaja. Međutim, proteklih godina smo nekako svedoci da se pojavljuju ta, slobodno mogu da kažem narodski rečeno, instagramična jaja, dakle da budu što šarenija, što ukrašenija, sa mnogo nalepnica, cirkona i tako dalje. Sada postoji dekupaž jaja. Da odakle se uopšte taj trenutak stvorio u našoj tradiciji? Pa, u stvari, farbana jaja su možda najstarija tradicija, ne samo za ove prostore, nego znači za celo čovečanstvo, zato što po arheološkim nekim dokazima mi vidimo da su se ona farbala i ukrašavali su se hramovi u određeno doba ove godine, još pre 7-8 hiljada godina. Tako da je to znači ogromna jedna, ali tako, ogromna snaga i vera u to da će crveno jaje, znači nekako sačuvati zdravlje, blagostanje, sreću, ali tako posebno po porodice, a onda i svakog ponaosob. Tako da se jaje u stvari farbaju crveno zato što je to boja radosti, to je boja sunca, to je boja toplote i znači svi znamo da kad god nešto tražimo, ali tako mi za zaštitu ili za neko blagostanje, mi uglavnom gledamo da to bude crveno. Tako pa se zna da se nosi crven veš i da se nosi crveni končić. Svi verujemo u tu crvenu boju. I veruje se. Pa naravno, zato što to intuitivno ljudi osjećaju neku toplinu kad vide tu boju i znamo danas da je spektar te crvene boje isto tako top. Tako da, znači, ništa nije bilo uzaludno, ali svakako su se jaja kroz istoriju farbale i u druge boje. Znači, ne možemo da kažemo da je trend. Znači, ljudi su, farbana jaja su predstavljala u stvari neku transformaciju, od kad je hrišćanstvo isto tako preuzelo taj običaj farbanja jaja i vezalo ga za Hrista i njegovo raspeće i za tu vrstu transformacije od čoveka do Boga. Jaja se farbaju u različite boje. Farbaju se, znači, u sve one boje koje postoje u prirodi i čije mi namirnice te boje koristimo u kući. Farbaju se i u žuto sa, eto tako, raznim začinima poput kurkume. Lukovina jeste, također. Mada sad kako je lukovina poskupela, više se isplati kupiti luk pa samo ljuštiti. Da, jeste, da. I isto tako farbaju se u zeleno, ali tako farbaju se u koprivu kuvanu se stavljaju, farbaju se, ne znam, u ljubičastim kupusom, farbaju se u ono bordu boju, isto tako malo violet cveklom. Znači, u stvari, sve ono što imamo u kući, najbolje je to tako na taj način ofarbati. Ja stvarno se lepo farbaju sve te boje i lagano, ali, kažem, sve ovo ostalo preko toga, ovo ukrašavanje voskom, dekupaž i ostalo, je u stvari totalno potreba čoveka da bude kreativan, da nešto što je to stvoreno, ali tako od strane Boga, ali tako prirode, kao što je jedno jaje, da to sada dobije nekakav simbol i čovekove kreativnosti koje isto, pretpostavljam, neki talenti i to da su isto, ali tako, nekako dati od Boga. Tako mislimo, tako kažemo. Malo pre sam tokom najave pomenula da se praznovanje, odnosno poštovanje svih običaja razlikuje od severa do juga, od istoka do zapada, ali hajde prvo da napravimo paralelu. Zašto se toliko razlikuje običaj u gradu i na selu kada govorimo o Vaskrsu? Pa i kad govorimo o Vaskrsu i o drugim praznicima mora da se razlikuje zato što na selu zaista mogu autentično i potpuno da se posvete i povežu sa prirodom. Znači, na selu imaju i životinje, imaju i puno trave i puno biljaka, tako da kad oni slave Vaskrs, oni kad prave nekakvu svetu vodicu koja se isto tako pravi za Uskrs, ali tako, pomenuta je malo pre u razgovoru, u nju se umoči jaje i onda se pravi krst, ali tako, na čelu dece i svakog ukućanina da bi čovjek bio zdrav. Oni za svetu na selu imaju mnogo više uslova. Mi bi morali sada, ne znam, da idemo, pa eto, mi nemamo gde da kupimo maslačak. Možemo samo da odemo u park da ga beremo. Ne znamo ni koliko je to čisto, ni da li će nam ta sveta vodica zaista ostati onda sledeći godinu dana u pravom stanju da može da zaštiti čoveka. I verovatno pretpostavljeno da na selu ljudi imaju mnogo više vremena da se posvete svim tim stvarima, a u gradu ipak je užurbani život, jer eto, koliko nam samo vremena ode od kuće do posla i nazad, to je već jedno
dragoceni sati, ali tako, koje izgubimo, ali u svakom slučaju, znači, mislim da se, da šta god da ljudi uzmu kao običaj, da to treba poštovati zato što osete potrebu da to rade i uvek imaju neki dobar razlog za to. A to u stvari jeste prava vera kad radimo onako iz nekog našeg unutrašnjeg poimanja stvari. Malo pre ste pomenuli prirodu, dakle na selu postoji taj običaj da se jaja skrivaju kada deca dolaze u dvorištu. Ako ovde ne možemo, ovde nemamo ponegde, možda postoje velika dvorišta. Ja vidim, da, ja vidim vrlo entuzijastičke pokušaje i to mi se mnogo sviđa. Ja volim da odem na Zvezdarsku šumu, na primjer za Uskrs, i vidim da tamo mame donose i stavljaju u žbunje jaja i onda dolaze deca koja traže ta jaja, vidim se maskiraju u zeke i tako da prave baš onako jednu uopštenu lepu tu uskršnju atmosferu, naravno kad je sunčano i kad je lepo vreme, da, bit će valjda moguće koliko toliko ove godine. Nadamo se da će barem u nedelju da nas posluži ako ništa lepo vreme i da bude period bez kiša, ali dobro, vidjet ćemo pa ćemo o tome i razgovarati. Također, jedan od običaja je naravno da prvo crveno jaje koje se ofarba bude čuvar kuća i da ono na neki način štiti i čuva sve ukućene koje žive ili u toj kući ili u tom domu ili u stanu, ako gde god da živimo. E sada, šta raditi sa čuvar kućom od prošle godine? Dakle, postoji da se ono spušta u reku, pogotovo na selu. Čuvar kuće od prošle godine u stvari bi trebalo obično se koristi za gatanje, jel tako? Ljudi slome tu čuvar kuću, kad ofarbaju novu, onda se slomi stara i pogleda se šta je unutra. Ako je unutra baš onako i dalje zdravo jaje, malte ne za pojesti, a jako tako staro, ali tako onda je, znači, to predviđa celokupnu sledeću godinu u blagostanju, bez problema i ostalo, ljudi to znaju i onda se to obično, ili se da pticama da pojedu ili se odnese u prirodu pa se stavi pod neko drvo. Znači, ne bi ga baš trebalo uništiti ili može da se stavi u smeće, pa mislim ono da ode kao obično smeće. E to sada, kada govorimo o gradu, je li tako? Pa kada ili govorimo, sada, ako je, ukoliko se desi da je, kad se slomi jaje, da je jaje buđavo, da je onako, tako, da smrdi, da nije dobro, to bi trebalo da bude predznak da nešto loše, može nešto loše da krene u tokom sledećih godinu dana, u sledećem periodu, i onda bi bilo dobro, onda su naši stari, znači, radili taj neki ritual bacanja malera i obično se, znači, sve što ne valja i sve što nije dobro, obično se baca u vodu. Baca se tako da voda oteče, znači baca se nizvodno i kaže se, ne znam, da odu sve brige sa ovim ili da odu sve nesreće, sve tragedije, i onda bi trebalo, naravno, u gradu ljudi ako nemaju blizu vodu i ako to može da se onako istisne sve pa se baci u klozetsku šolju, znači najbitnije je da to odnese voda i da se kaže da kako voda odnosi sve, da odnose, eto tako, i nesreće, brige i života. Koje biste još osnovne razlike, evo, kada govorimo o severu i zapadu Srbije, na primjer, ili istoku i jugu, koje biste još razlike naveli? Dakle, postoje mnoge, ali evo koje su osnovne. Pa da, možda u trpezi, uvek je ta razlika velika u trpezi, zato što se, znači, jedu i različite se životinje spremaju. To je neka vrsta prinošenja žrtve, ali tako, to meso koje se sprema za ovako velike praznike. I isto tako, naravno, različite se testa pripremaju i ostalo, dok je, mislim, ono malte ne beskvasno više, ali tako, na jugu i na istoku Srbije, ili jako malo kvasa, dotle su, znači, sa obiljem tih testenina i ostalog, naravno, u Vojvodini na severu, gde je to inače neka svakodnevna hrana. Ali svakako da se stalno se stvaraju novi rituali, novi običaji. Zbog čega? Kako dolazimo do toga da se stalno stvaraju novi običaji? Zato što ljudi, kad nekad nešto slučaje, tako su, pretpostavljam, nastale i većina sueveri i rituala koje dan danas pamte ljudi i dan danas ih primenjuju, kad vide da im je nešto dobro došlo u život, a to su slučajno uradili, nisu čuli pre toga, nisu videli, nisu znali, ali onda shvate da im to nešto koristi, oni to prenesu na svoju, ne znam, decu, ali tako, pa onda na sledeće generacije. Iako to nije u tradiciji. Iako to nije u tradiciji, pa tako su u stvari to obilje rituala, obilje sueverija i svega ovog što imamo danas, tako smo došli do toga. Tako što kad se nešto stvori novo, kad se iskustveno pokaže kao dobro, onda to primene svi. Ljudi dele jedni sa drugima savete. To je isto kao, ne znam, što danas peremo voće u sodi bikarboni, zato da bi ono, ali tako, bar koliko toliko ostalo bez pesticida, jeste i hemikalija. Tako su se i ti neki saveti na tom duhovnom nivou isto širili i delili kroz čovečanstvo.
I evo, pomenuli smo malo pre u neformalnom razgovoru, pre nego što smo ga izvanično otpočeli, postoji i određeni običaj takođe na Vaskrs, da se ja ću ga sada pročitati, prema narodnom verovanju valja ustati ranije, dakle, pazite sada ovo, a ne leći pre ponoći, jer bi u suprotnom osoba bila pospana tokom cele godine. Dakle, da li je to istina ili je to još jedno uvreženo razmišljanje da tako treba? Ja mogu reći da, ja sam, na primjer, ta neka sueverija koja su vezana za vreme, predskazivanje vremena i eto tako predskazivanje tih nekih stanja, uvek su mi bila zanimljiva i kad god bi pročitala, trudila bi se negde da proverim otprilike koliko mogu, da li je to tako. Na sobstvenom iskustvu ili kako? Kako da proverite? Po sobstvenim iskustvu mi pitam druge ljude, kroz priču uvek možete da vidite i kako se ponaša vaša porodica i kako se ponaša, ne znam, vaši prijatelji i ostalo. I zaista su mnogi rekli, to ne važi samo za Uskrs, to važi za mnoge velike praznike, posebno važi za Spasovdan, jer kaže ko kao prespava Spasovdan, dremaće mu se cele godine, kao u principu neće imati neke volje. Eto, važi i za Uskrs, tako da šta da vam kažem, ne znam kako ćemo s ovom kišom, a da ne spavamo. Nekako ova kiša nam je sve pokvarila, mislili smo da će biti lepo vreme, ali uspelo nekako, šalim se, neće nam pokvariti, moramo pozitivno. Pa dobro, da, nešto ćemo budni da ostanemo uz TV i video igrice, šta drugo, knjige. Knjige, da. Malo pre smo pomenuli takođe i trpezu, kada je reč o bilo kojem delu Srbije. Evo, vi ste pomenuli Vojvodinu, ali takođe i istočnu Srbiju, da se mesi specijalan hleb, odnosno kolač, i sada postoji podatak da se u njih umetne celo jaje kovržnjak, dakle, koji se i ta lepinja se razmenjuje međusobno sa prijateljima. Šta ona donosi porodici koja je umesi? Da, pa, faktički Uskrs je, znači, praznik proleće, ali tako, svih radosti koje dolaze sa bujanjem prirode, sa plodovima prirode i ostalo. Odatle koka, odatle zec, odatle jaja, znači sve što ide, ono bilje ono koje smo, svakako onda tu mora da budu i žitarice, od ljudi su od žitarica uglavnom pravili hleb, tako da se za svaki taj veliki praznik, znači, mesi poseban hleb. Crkva je to isto preuzela i to naziva Hristovim telom, ali tako, ali u svakom slučaju taj hleb ima zaista veliku ritualnu snagu. On se mesi sa jajetom koje treba da bude u sredini i u mnogim ovim kućama se stavljaju jaja i uokolo. Tako da ono u sredini jaje bude belo, što bi trebalo da kaže da ljudi u toj porodici trebaju, jel tako, i sledeće godine da imaju poverenje jedni u druge i da bude složno. Da tu nema nikakve maske, jer sva ova jaja, jel tako, su nekako maskirana, a ovo ostaje čisto otprilike. I naravno sa tim ovim hlebom postoje još razni rituali. Ne znam, jako je bitno to prvo parče hleba koje se uzme, da se tad pomisli želja, da se sa tog prvog parčeta ostavi nekoliko mrvica, se stavi u neku foliju ili neku krpicu i onda se to čuva kao amajlija, kojom, na primer, eto tako, na Đurđevdan, devojka to može da stavi pod jastuk, pa bi onda sanjala nekog izabranika za koga će se možda udati ili koji će zavoleti. I mogu eto te mrvne hlebice da ispune mnoge želje, a ima i oni koji, kao što od božićne česnice, tako i od uskršnje ovog kravajčića ili kako već zovu u različitim krajevima, ostavljaju, znači, za nedobog bolest, zato što se smatra da nekoliko mrvica tog hleba, kao i božićne česnice, može čoveku kad je bolestan da pomogne, ako malo pojede, da mu da neku snagu. Pretpostavljam zbog toga što kad god pravimo te slavske neke, ali tako, hlebove, mi unosimo neku posebnu energiju. Tad to radimo na jedan miran način, misleći, eto kako, kad god radimo rituale, zašto su rituali inače tako uspešni, kad god radimo rituale, mi u stvari sabijamo misli da to radimo, ne znam, da bi rešili neki problem ili da nam bude dobro ili da nam neko ozdravi ili da mi ostanemo zdravi. Ta energija ne može da nestane, ona ostaje tu. Tako da, a kad radimo ono uobičajeno svakog dana, na primjer, ako čak i pečemo hleb neki drugi dan, onda gledamo da to što pre završimo, jer smo gladni, da bi jeli, ali tako, znači, nemamo tu unutrašnju snagu koju unosimo u sve to. Eto, zbog toga su to moćna testa i zbog toga se čuvaju delovi tih testa, eto,
kažem, uzme se četvrtine ili šta god, ili neki zalogajčić, ali se svakako čuva. Može da se čuva, ja na primjer Božićnu česnicu čuvam u zamrzivaču, eto, pa kad zatreba ono, verujem da može da pomogne, pa onda vadim deo po deo. Da mi kažete za kraj jasno, kratko, samo kako se zeka pojavio u našoj tradiciji? Dakle, razumemo jaje, jer razumemo i piliće, otkud zeka sada, ali kratko, molim vas. Pa zeka je najbitniji, u stvari, uskršnji jeste, zeca inače čitavom istorijom čovečanstva smatra svetom životinjom. U njega su, znači, verovali, moć njegove reprodukcije je fascinantna. Koliko sad kratka mogu da budem? Prvo, zato što se jako brzo množi. Drugo, zato što se ženka može da, i kad je skotna, i dalje da prima polne ćelije i dalje da stvara mlade zečiće. Treće, zato što je zec poznat po svojoj brzini, po svom dobrom, oštrom vidu, po odličnom sluhu i ima sve karakteristike koje bi čovjek želao da ima. I jeste, on je kroz istoriju, znači, povezivan sa svim boginjama, u svim civilizacijama, i na kraju je Ticija na svojoj prvoj hrišćanskoj slici Bogorodice povezao i Bogorodicu i zeca na zahtev pape, jer, kažem, crkva farba jaja otprilike negde od 12. 13. veka, ima taj običaj, a od 15. 16. se Uskrs otprilike slavi na ovaj način. Jasna, nastavit ćemo.